Dobar dan. Dobar dan. Ja Bučilo vas je čekao. Čekali smo vas i mi. Lepo jebi ga, i ja čekam. Dobro, sad sam tu, sad će da bude nešto. Mogu da vam kažem da posle onog prvog razgovora da ste podigli Srbiju na noge, da je bilo mnogo poziva, mnogo pregleda. Baš mi je drago. Bilo je spontano i bilo je veoma interesantno. Baš mi je drago. Hoćemo li ovako s prekidima da razgovaramo? Pa može, ti... Ja pitam, vi radite, pa, ne gubite vreme. Pa ne, drugo, nisam ja odavde, zato hoću da završimo ovo. Ovi sutra ćemo, plako, gde se žuriš? Gde se varkaš? Tako da To mu je prvo pero, a ovo drugo. A bre, dede. A? Pa ti si sad tu, što kažu ovi, witness. Evo, ajdemo malo, izuzetno cenim i poštujem ono što radi ljudi kada su čuli ono što ste vi rekli, pa smo im onda skinuli sa sajta. Aha. Gde ste sve izlagali i šta ste radili. Da. Onda su uozbiljili ono vaše... što ste rekli, da se narod zveri i neće da ponavlja. Da li dalje razmišljate na takav način kad ste se vratili? Pa ne, sad će da prestanu da se zvere. Zverili su se dve godine, dosta je bilo. Sad nešto drugo će da bude. Će bude jebalo si Majiću. Napravi ga ti. Napravi ga. Dobre. Dobro, ajde sad mi malo kažete. Ove kamene ploče, šta su? Šta ću ti kamen? Ajde. Ajde malo. Evo, ovo mi je maketa, vidiš? To je maketa za jabučilo, to moje krilo. To moje krilo? Znači, i ploče su perje. Bravo. Jabučilo. Šta onda ide dalje? Pa jedno krilo, drugo krilo, pa glava i... Na koju stranu će grada jabučilo? Prema gradu? Da vamo, prema Banzi, pošto Banza pomaže na njena, tu strana smo ga okrenuli. E vidiš, ovde ima, odzadi ima beli bubrezi. Aha. A te koja temu ide dole u... Na dole? U Kinu. U Kinu. Izlazi pored kineski zid. A u selu ste radili krila ove grede? Ma dao sam nešto jeo govna za novine, ali... Ispostavilo se da nije bila istina. Promenio, sledeći dan sam promenio ideju i sad je ovo najnovija ideja. A sutra kad dođeš može opet da se promeni nešto. Pa to je kod umetnika tako. Jebi ga. Kad ćemo jabučila da imamo u pravoj formi? Nikad. A? Nikad. Uvek će biti neki uvek drugi. Uvek će nešto da se čačka dobro. Kad god dođem uvek će vidjeti što, a ovde mu fali nešto, ovde malo, ovde uvek malo. Uvek će tamo. Vaše umetničko oko. A ne mora da se... Nemirno. I mi nikad nismo, mi smo napravljeni, ali se razvijamo stalno, jebi ga, svaki dan se menjamo, što pa onda se ne menja. Da. Tako da, u principu, naravoučenije ili vole ili ne vole, nema tu da se šta razume, jebi ga. Da. Ako im se sviđa, dobro, ako im se ne sviđa, dobro, opet dobro, jebi ga. Opet dobro. Ne možeš ti ceo narod ugodiš. Pa nisam ja Vučić ili tako nekako. A on može svakome da ugodi. Pa, ljubi ga, glasali ste. Nećemo politiku. Neću. Seci, a? Nemoj da me vučeš. Politika jok. Dobre, zezam se. A šta mu sad gledate, šta tu sad razmišljate? Pa, kad bi mogao da uđem u vašu ideju. Gledam da li je muško ili žensko, jebi ga. To mu gledam, inače... Pa jabučilo, šta je bio?
Pa ja baš gledam sad. Pa muško je bio, jabučilo. Otkud znaš da je bio muško? Pa muško ime je jabučilo. Pa muško ime... Bila bi jabučilka? Mitsko biće. A, znači a, može jedno i drugo. Pa možda je bio hemafroditi. A, sad je to moderno. Pa, dobre. Da ga vodite na, na Pride. Nikad se ne zna. A ovaj kamen, ova ploča? To je valjda iz Gostušu, jebem li ga, vade je tamo iz planinu, znaš. To li je isto pero? Dobre, dobre. A ove šipke gvozdene ne rekao ste mi? Pa to je, jebem li ga, ne znam stvarno. Šta ti kažem? Šta će da ispadne na kraju? Pričaj šta hoćeš ti, pa i ti lupaj nešto, pa me nije... Znate šta mi se nije dopalo? Komšija je došao da vam pomogne, imate li nekog pomagača vam? On mi je jedini pomagač. A i ovo dobro, grad polako se budi, počinje da kapiraju da se nešto događe, pa... Pa sad ste se ogradili da vam ne prilaze više. Pa ne mogu više da ih slušam. Podprckuju cel dan, jebote. Konja vodi, konja ne jaše, pa svi mi dobacuju nešto, rekao sam. Stavi ovu pičku, mati, nek se tamo makar djeca prolaze ovdje, ono će da zveknem, nego se šipku posjeće me sude. Do kad ste ovdje? Do ovoga, do 30. augusta. A, pa bit će posla. A? Bit će još posla. Pa, tek smo počeli. A gdje mu je glava da izvinite? Tu? Pa ne znam, sad će da vidimo još. Ja i to tražim, da li je dole, da li je gore. Nije to lako da vidiš gdje mu je šta. Mitsko biće, bre! Sve je moguće. Mitsko biće. Dobro, ajde, kažete mi u međuvremenu gdje ste izlagali, gdje ste bili. To mora da googluješ. Hoću. Moraš i tamo istraživujem i da... A gdje spavate, u selu ili... U selu, tamo u Vlasi spavam. U Vlasi. I onda vozim svaki dan ovdje. Dobro. Šta da kažemo Piroćancima, da čekujemo? Pa nek čekaju, valjda, nije ovaj... Ima evolucija nekad, za evoluciju ti treba vreme, ako hoćeš evolucija da ne čekaš što ne može, daš. Aj, vidimo se. Jeste gledali onaj prilog? Pa gledao se sve. A? Super ispolo. Jel' tako? Pa nego šta. Ajde, vidimo se. Ajde, da se navrati opet. Ajde, oću. Ajde, za neki dan se vidimo. Važi. Ajde. Pišemo progres. Važi. Pišemo istoriju. Ajde, zdravo. Sve istorije. A, lele. Lele, a? Nije pati ramot. Ajde, će bude nešto. Na kraj će bude. Da otkrijemo da li je muško ili žensko. Neće da kresne. Živjeli mi da? Ajde. Srećno. Hvala.